Dobar dan, dobar dan. Gde si me ceo dan? Pa ja celo jutro radim. Po dvorište, vidiš. Kaj radite? Teško priko. Ma ne bre, po kući sam nešto radio na kompjuteru. Ko je rekao, ko je rekao, oću ja kafić, da mi skoro zamiri se mi lepo. Ali mada ga usladiš novo. Da da ti bolestan, a ti... Jo, da je da će preživiš li? Dobro, da se Pa zove koje mu bakterija, je? pa da viš ne možda dišem u dovoljno. Pa virus koje je? Pa kašlja, pa... Pa to je ovaj virus, pa evo ja još kašljam, pa... Buljiva buljiva, to od mene strašno. Više još kašljam, to je... I malo sam malo bio i temperaturu i... Ono, to je... I kaša i slinavišta, to je virus ovaj, običan. Se si čemu li drva? A koje će on se čem, ili oni će s testeru? Koji će se čem? Ja ću se čem drugo, s motorku malo. A da je, kad ga nateramo još. U što? Testiraj ti za te, ono ako može, ako, a ti... Ej, da mi skuši na kafu, ali da nije mnogo... Da nije slatka kao inače, nego malo gorče. Dedo, gde ćeš, dedo? Čega ne? Počeli smo da se čemo, čekaj da pokažem na ljudi. Već sam počeo, da? Kako sam dobro naoštrio ovaj... Ali ne gi bacaj u jendek tamo, bacaj gi na vam. Kako sam dobro naoštrio lanac, znači, mnogo dobro se če. Gledajte šta pravi dobru trinu, krupnu. Kad se čete s motorku, ako pravi krupnu trinu, znači da je dobro oštro. Da begam na vam, ne. Ti, dragče, dobro li si. A sad će vidite ljudi, ček da vam pokažem ovo. Od ovde je belo mnogo. Od ovde je belo. Vidite, ovo najdeblje. Ču se čemu ovako. Malecki. Tanki za Koleta. Za Konstantina da sedi. Ma ne mora toliko široko, ima ovo je manji. Ne, bre, pa... Šta će mu toliko široko? Pa i mi će sedimo. Ne, bare, sediš. Fora. Ovo je pomazne. Planiram sad ovi tanki sve da ga isečem. Ovo je pomazne. Od njih. No, uživaj ti. Ima To je fino drvo ima. Krivo kruglo baš dobro, vidiš. Abe. Možda je pametnije od onoj tamo. Šta tebe vrti ta? Ovo je debelo za dovođu. To je debelo. Ako je debelo i... Ne treba toliko debelo, dobija je bolje. Ne, realno je to ga drakčice pio. Vidiš ko se suši. Moram da punim motorku. Aj, dragi ti da se češ. A? Nume. Nima. Pa gori brzo. Krvinka ova izgorela, vidite. Puline! Kut, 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 kut. Šta je lep kjer? Daj ruku. Zdravo. Pozdravi se. Zdravo. Ti se čem još? Evo ljudi, napravio sam trupčić, vidite kako je ovaj visok, vidite ovaj kako je nizak. Za Koleta. Abe, komarci me sve u te pašu. Maš i roki golemi, to je bolje da je potesno. Pa on potesno i potesno. Abe, to će se dio da je u travnjak i kada će dira. Ti ko je, prehlađen si? Da ti bude. Koji ti je? Pa i beš, još mrkam, kašljam. Koje šmrkaš? Dokle kašljam dobro je, kad prestanem da kašljam, malo kurac. Koje to znači? Pa ništa. Kad ne stanem... Tomovina? Jasika? A, pizomac. A? Dokle kašljam, znači vredi dobro je. Čim prestanem da kašljam, kaput. Ajde, bučkaj malo da vidimo. Seći još dve, tri i zajebi. Što još dve, tri baš? Znaš koje mene najviše umori? Kad gi se čem što gi treba bacam dole. Pa treba neki dana da pomaga, ne mogu sam imao. Da gi obalja. Ma to kad se uhodamo, ovo je sad proba. Da se krene. Pa ono je da se baca. Ne, gledam da ih ne bacam no sa strane, s to što treba još da doteramo. Pa koje će vidimo kod meni? Još da oni veze nema. Treba mumuru zaberemo i vezanemo.
Dobro, rečni pobegljeni šuma ni kukuruz, če se obere se, šta ti je? Ti tako se uspaničiš. Prebemo na zrno, pa komu Bog da. Pa će ga da sipemo gore na ovaj. Na ploču. Daj, bo mi mora ga jurim sad. Ej! Deno! Deko! A bi imali paradajz? A? Stvarno? Jer me si baš. Pa ima za jedenje koje. A ne, pitam si ovo je, informativno. Ne, ima. A ček da pokažem, ne, nisam pokazao. Ova dva ne. Ova dva ne. Evo ih trupčići. Ta, ovaj su malo više iseko. Evo ih ovi za koleta. Gledajte šta, on kad sedne tu šta će. Mu stavimo tamo gdje su kokoške. I on voli da sedne i da hrani kokoške. Gledajte moj deda šta je vredno, da mi pomogne. Če se utepa. Nemoj bolje, treba mi padneš ovdje. Ovaj ga otkinula, onaj volen tu šibiš. Koji si bi radio s ovaj kolac ovdje? Gle kako ti se savilo. Koji bre, pa izbaja vidiš. A što? Ja kad čukam, ljudi... Ovo pritisak paradajs na težaja i... Ali trebalo još da se čuka. Ja kad čukam kolac on... Ne, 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 dosta je, dosta je te. Dobro, kraj nije trebalo poviše. Trebalo je barješ 10 cm. Ja kad čukam ti se buniš, nemoj toliko, nemoj toliko. I je te sad, viš. Legao je. Viš koji si napravio. Jedan, dva, šta ti bude za meze, glede. A ti, koji si krkao jutros? Koji sam krkao? Krkao, krkao. Koji da vidim? Gledaj šta je roba. Gledaj. Gledaj. Gledaj ovi je gore. Od vudi. Viš. Pa gledaj gdje li je ovdje. A sve to nešto mlitavo, šta gdje? Nije mlitavo, taj sa suvijem. Ali nije nikako, nisu lepi redovi, viš, to si ti mučkao. Pa nije urađeno dobro. Pa vam da viš jedan kopir. To je gdje, ve, gledaj. Ima rodi natežavo, a ne je vrzeno dobro i smrklo se. I? Pa ništa je, ve, viš, ima rodi. Eve ga kopir, gledaj ga. Dvojanka. Gledaj gdje je tamo. Bati on koliki je koren ovaj. Tije su prvi jevi, što mislim. Abe, gledaj kolika je lubenica ovdje. E, gledaj lubenče malo. Ali ti ne gaziš, ima dve, ne dire. Kude? Treba da posipemo ih. Ja ne vidim drugo gdje. Ne, ne ga tamo. Lubenčike, ljudi. Ovdje viš ovaj koliki. Mali? Ne. Šta bre? Koliki je paradajz da vidiš. Evo ga još jedno. Gledaj. Ej, koliki je. Ali na kameru se ništa ne može dočara ljudi koliko je, ko je veliko. To me malo nervira. Pa nema veze. Dedo, ajde da te šišam čas. Više ovaj ko nema pišne. Dedo, ajde da te šišam. Ajde sad do koga ide do tvoje da vam pišiš, ajde. Ajde čas. Gledaj koga se da vidi, gledaj. To nije dobro. Aj ga capni. Aj zacapi ga. Aj uzmi neko paradajče i zacapi ga. Da vidim kako ideš. Evo ovo je maletko dole. Baci, ona ga baca ovam. Dedo, nisam jak u ruke. Pa to je dobro. A ti? Kad budeš jak, tak ne valja. Ti li si jak u ruke? Ja. Znači ne valja. Pa ne važi. Svi kako koške da je deo. To je tvoje koki, a deo? Da. A kog će pevca krkneš? Ovog velikog? Ovog ovdje prvog? Toga je ben ga sve koške obali. Kako ga je obalio? Na koje sve iš kuva? Pa pravi muškarac. A? Ne treba jedan da peva koliko, a one se nosi bez petla. Petar se čuva da oplodi jajca. Kako ih oplodi? Tako i kad nasadiš kvačku da izvede ili u inkubator. A kako oplođuje jajca? Pa tako i prca kokošku i oplođuje jajca. A šta je to prcanje, razumijem te? Pa jarigu.
Ne razumem te, brate, koje... I oplođuje jajca. Pa kako jari? Znači kad... Kako prca, ne razumem. Možda se izvede pile od taj jajca što prca kokošku. Ali ne razumem te kako ga prca. Ne mora da razumeš, ajde u kurac. Onda što me zapituješ kad ne razumeš... Pa pitam te da mi objasniš. Pa tako i... Petar se čuva da oplodi jajca. Ma dobro, ali kako ga prca, ne razumem te. Pa tako i... Žmuri kad ga prca. Sramuje se što ga je veo dupe. Jao, jao, kakav car. Kad žmuri. Pa ti pogledaj kad jari kokošku, da viš ko žmuri. Da, baš ću sedim da gledam Petra. Sramuje, Petra, se, Petla. Sramuje se kad jari kokošku. Što ga mrka u dupe. Ti si car, majke mi. Koje će ručaš? Ne znam, sad ti idem da sadim. Gde? A nije ti ništa spremala baba, a? Pa obično koje kažeš kad ti ništa ne spremi, će, veš? Ako će da napravi salatu, dobro, koja je ništa. Sad ću ga ja ubedim. Da ti pravi salatu. Ništa nema kura. Pa što? Pa nema, veš. Mrzi ga. Kako on to se lepo četka, očuka. Nisu. To je to. Da vidimo koje. Aj. Če budem. Zabavaj go malo, zabavaj go. Ajde. Ajde. Ne dira go ništa. Računa nešto, zajedio. Viš da računa. Gde si, bako? Ne, moja dva, ono je pa ono di. Pogreši, daj koji broj, da ti ukucam, ajde, daj mi. Bez veze. Koji broj da ti ukucam, daj. 212-389. Broj 2. 212-389. Da. 212-389. Da. Izvolite, zvoni. Dedo, koji si spremala na redu za ruce? Ima jajca, ajde. Mi je zele baš. Da li je moguće koje ti pričaš? Usta gi kučki je. Če pravimo li salatu za koje će dema? Če pravim ti. A koje si mu spremala za denje, babo? Ej! Skuvala sam mu jajca. Šta? Skuvala sam mu jajca. Jajca? Dedo, će deš jajca, a? Sad će salata bude. Sad će salata da mu napravim, pa ako... Kako salatu, sa? Od? Paprika pečena, pa ne znaš kako će. Pa kako neću. A hoćeš li... Malo zeti na gde gde bila. Pasuljeva i da ono... Kakao pasuljeva, pasulj. Od... Onaj dan. Ne smo ga jeli i čezor. Od grega. Jedi, ajde. Jede pasulj star 20 dana. Tako. Šta mu ne? Šta mu ne? Ovo je majke čak ja da vam odim. Vodu nema. Auuu, sad vodu. Pogledaj, možda je došlo. Koji se vam stavio neka plaša, ti sve si svrljena vodu. Šušti, dolazi. Nema. Dolazi. Utvaraj jedan dođe posebno taj vodu. No, mrzim kad ne stane voda. Uff, ja mrzim. Bez struju se može, ali bez vodu ne može. Ne može bez nijedno. Pa ne može, ali bolje podnesem bez struju. Ne može ni ovoj djugoj kuda da izbacaš, i to je plaća se. Koje? Opičili ga jer imamo jeben skupu. Džubrarinu što plaćamo. Koliko? Pa je berli ga. Ide dobro. Troškovi su... Imali i... A sad će struja poskupiti 8%. Ej, dođava. To je koža. Pa to je novo. Imamo jeba posto jebe. To je koliko će da dođe, bi ga koža. Pa ako si plaćao 10.000, 8% koliko mu dođe? 8.000. 800 dinara. 800 dinara ti 8.000. Da bi mi računio. Na 10.000 800 dinara poskupljenje. Znači neće bude 10, nego 10 i 800. Ljudi, malo sam dvojku iz matematike ako sam pogrešio, oprostite. Ali mislim da nisam. Izgubili, gledajte mi ljudi noge. Sekao sam drva. Koje širo deo? Sekao sam drva i kam gledajte mi noge od prašinu. Aj, da vidi šta sam isekao debeli. Ne, ti pet lapa čisti. Dođi da vidi šta sam isekao drva. Sve sam preobrnuo ja nigde ga nema jedna. Ili u pičku mati. Dobro.
Gledaj šta sam gdje nasekao. Ovdje je sitna puno nasečena, ali debela me uništavaju. Ma kako nema, gledaj tamo, sve debeli. Nikad nismo imali deblja drva. Treba vreme, znaš, dok isečeš debelo. Gledaj šta je trina. I još nisam, kako sam napunio rezervar, od kako sam oštrio lanac. Ljudi, zakači ovdje, ček da vam pokaže, stani. Vidite ovdje, zakači u zemlju slučajno i to koliko pazim. I odmah se istupi. Skroz se istupilo, nije uopšte tjela seče, onda sam naoštrio. I sad, šta sam na sebi. I Dragče kaže, nemam novo debeli. Gledajte, sve je to debeli, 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 debeli. Ma kakvi 2-3, pa sve su ti toj debela drva i ovo ti je debelo. I to ti treba vreme da isečeš, kaj pričaš? Ono najgori su ovi suvi, suvi debeli, oni se najteže sečeju. Teško se iseče i cepi se. Evo vidite mene, ha? To je sliku golemu motorku. Ma ne, može su, pa gledaj ja koliko sam debeli seko, vidjela li se me za koleta. Ne su suve. Pa što fali ove će gdje isečeno? Ma sve to seče, pa to je sko isečeno. I ovo koju vrtiš? Abe, ključ za motorku. Na jednu stranu što je onako kao, ko se cela stana, na jednu stranu je ko šracigir, onako je, znaš, u to ide. Kako lepo objasni, a? Dobre. Uš, to se umori nešto. I to ništa nisam ručao, samo sam doručkovao. Pa, će ti doneseli sa gona. Će mi donesu giros. Giros? To me zajeba. A znaš ko je? Razmišljao da li da ga popnem ovde? Viš, na drva. I rekao, mrzi me, aj ću, pazim. I pazi. Eto ga, i to moram da spomenu. Pa i ti malo preko je reče. Dobro, to je najče. Kako pravim ja naslovnu sliku, ljudi, gledaj. Ne mrdav. Ne li ne brkovi praviš ove? Ne bre. Aj, poljubite se. Gdje se gajde, gdje se gajde. Neće bavo. Se razgovnili. E te kako, pa ko je? A, virus da ti ne prenese, dragi. Daj ruku, ajde. Čekaj, bre, daj mi ruku, ne mogu se dignem, sinko. Gledam farsom ovo pomalecko. Joj! Na mička da idem da dam, daj u pičku. Čekaj, stani. Samo od nas nela, usta jebe. Stani, dragce, dođi ovamo, stani pored babu, stani. Slušajte me, da kažete ovako. Lajkujte klip i subscribeujte. Lajkujte klip i subscribeujte. I ljudi, uključite zvonce da vam stigne obaveštenje kad izbacimo novi klip. Čuli ste babu i dedu. I vidimo se. I oni se mnogo volim. I vidimo se, ljudi, neki drugi klip. Odlično nam podržavate klipove na YouTube. Hvala puno svima i vidimo se. Ćao. Ćao. Bum.